Napravite, znači odmah cementa dole. Koliko je teško? 200 kila. Ne, pitam, neće moći da ih kradu. Pa idu ankeri skroz u ovo, ali narodu to ne možete da... Narodu ne možete ugoditi. Nemoj da se čuje od mene, jer to ja nisam ni rekao, sam recitiran. Molim. Niti je bilo, niti je biti. Jedno po jedno na metru. Da se vidi da je cement kvalitetan. Kolcim, kolcim. Lepe su, a? E, i jedna su s naslom. Ima i naslon, a? Jedna idu ovde s naslonom, a ovde bez. Ako se ne pita što su bez naslona, ja su bez naslona. Ove s naslonom su za ljubavne parove, a ove za... Kad imaš pogledi na jednu i na drugu stranu, onda nema naslona, pa možeš da biraš. I to ti je stručno da znaš. Danila, dobro mi lažete na njegu danu. Znači, ne ogovaramo se, ali je sada kvali onaj mali dojam. Ček, daj mi učinu. Evo, prava se. Dobro, dobro. Gde ga peremo? Ali mi smo vršili stabilizaciju, merili. Ko će prvi da sedne? Pa nisam ih pobrinu. Dama! Danilo, daj neki par dobro. Neko će vode da uđe do tvara. Daj se prvi. Daj se prvi. Ajde, neka je sa srećom. Ajde, da ga pogodi se. Vjetar s prvi zade. Bez prsti. Šta? A ne stisne ga? Gde, hajde. Još dobro. Ja to ovom kad biš tako podrži. Hajde, polako. Evo ti začne. Neka je sa srećom, direktore.
Kovačina. I s ove strane posle ima tamo kod Pejnje. U sve broj. Da, da, da. Tu je žardinjeru treba da sklonimo. Pa oni su je tu postavili, Vadim odgovara. Ne, ranije nam je bilo kad beše moto skup, pa smo 200 bili na ulazku.